I pozdrav svima ljudi, ja sam Jugo i danas ćemo igrati drugu epizodu Agarija. I da počnemo. Vidi. Ajaj, pa gdje me tu stvori? Dobro, ovo je malo bolja pozicija. To, idemo. Pi, kako me zezno, vrati me. Ajde više. Pa dođi! Mister Mango. Ali je zabagovalo. Volim kad pojem nekog. I jedemo ove bombone da postanemo prvi. Pa ćemo tu uspjeti. Svih on je baš pojao mene. Ja ne znam što da kažem. Oleg. Juga Filip je veliki. Mi smo veliki. Mi smo veliki. Postaćemo prvi. Onda to nikad... nećemo mi postati nikad prvi, kuhu ja vidim. Ne. Mrš. Tako. Sutra nećemo snimati igrice. Sutra će izaći jedan novi klip, valjda sa Ognjenom. U tom. Samo znate, možda će i Ognjen da nešto na njegovom kompjuteru, Minecraft. Minecraft, ono, GTA 5, očekujte uskoro na našem kanalu. Ako se pitate zašto naš kanal se zove zašto se naš kanal zove Filip? Zato što mene svi u školi zovu Jugo, a ime mi je Filip. Sad. Ja i on zajedno snimamo. To nema veze. On se ne ljuti. Jao, kako te mrzim! Mrš! Kaka. Sad bi ga opsuo. Ali neću, ja sam dobar dečko. Opa, pojeli smo ga lagano. Pojedi ga više. Nećemo na čep. Možda puknemo. Mrš, kako bi ga sad pojao, da sam pojao ovog. Mogu bi ovog. Opa. Oštima. Daj mi još malo. Ajde. Vidi ga. Sad ću sve da ih pojedem. Agar. Tim. Mrš tim. Ne tim. Dođi. Tako valja. Valja se. Da se bude prvi. Sve valja. Morat ću da pojedem na neki način. I kakva gužva. Pa je pje. Dobre, preživeli smo. 30 smo. Idemo dalje. Ups. Maraš, koliki. Joj mi preko cijelog ekrana koliki. Ništa, idemo ponovo. Igra se nastavlja. On me pojede. Ajde više. Opa. Idemo. Prije smo lagano.
Smiješ, a? Smiješ? Ne može smiješ. Drži, majmune, pošti nas ovaj. Opa, dođi. Hoću sam ješ, a? Dođi, ajde. Ajde, dođi. Čekam te. Čekam te, dođi. Ajde mi ješ. Ajde. Neću, sad ću te jurim. Neću ga jurim. On živi svoj život. Ja ću svoj. To će tako biti. Kada je gol. Opasan igrač. Opa. Opa, 19. slom je bio cilj. To bi bio cilj, 17. smo, a cilj nam je bio da budemo u prvih 20. Naš rekord danas je bio 17. Ajmo više, brate, ajmo. Nik. Begaj. Opet smo 19, idemo na geru. Moon, 16. smo, opa, 15. smo. Evo ti. Hoćeš da imam. Pa ja neću ti. Hajde, hajde! Znao sam će me pojeti. Pobegao sam, ali me je pojeo. Gdje je ovaj tim? Timo je. Ajde tim! Ću ga Timo je. Jao, bateriju draga. Još malo pa će se završi klip. Koliko traje? 7 minuta. Pa super. Da man imam vremen da ga pojedem. Op. To super. Ja sam se pojao. Ne možeš. Joj. Dobro ljudi. Ajmo još jednom da odigramo to da bude kraj ove epizode. Može? Ajde. Nastavljamo, već smo porasli malo. Rekorde. I need help. Treba mi pomoć. I meni treba. I meni treba pomoć. Meni treba pomoć. Mani. Tu, brat. Nisam ga pojeo. Ja, sad su svi veći od mene. Koji sam od mene? Dosta mi je pošto. Yeah, man. Yeah, that's the igra. Yeah. Kako ću ga pojesti samo kad se spojim, znaš kako ću ga je. Da mi zezaš. Sad ću iz inata da igramo još jednom. Što me nervira. Nisam ga video. Prije se. Ko neka. Da ne kažem šta. Neću kažem. Mnogo ružno. Mnogo ružno. Ajmo još jedan da traje epizod.
U sljedećem klipu neće biti nešto o igricama, nego ćemo snimati ja i Ognjen, ja i Ćufta. Šta sam uradio sad? Izgubio sam! Opa, 20. Nijeki smo. Opa, Jumbo, u nije pijeti. Jumbo, jo. Need help. Ja, ako se odavde izvučujem živ, ja sam brate. Ja sam kralj! Nisam kralj još. A daj! Kako je pojao kad je bio mali. Dobro. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećem. Ćao. Zaboravio sam kažem. Lajkujte klip, šerujte ga i subscribe naravno. Vidimo u sljedećem klipu. Ćao.